Na parkingu na Novom naselju u ulici Braće Dronjak ispred ulaza broj 17 jutros oko 3 časa izgorela su dva automobila, preneo je portal NS Uživo. U požaru nije bilo povređenih, a vozila su gotovo potpuno uništena. Prema nezvaničnim informacijama, policija je obavila uviđaj, o svemu je obavešten tužilac i istraga je u toku.